šta vi zapravo radite i šta sve možete da napravite? Pa, pravo ti kažem, ja pletem sve što je malo. A što je po, to radi suprug. I to može on da vam ispriča bolje nego ja, jer stvarno ja mogu samo kad je, pa kad je velignem, plete, korpice se pletu male, onda mogu ja. A sve ostalo radio. Tu su korpe, poslužavnici, razni oblici, da tako kažemo, sve ono što se koristi za kuću i što može da se oplete prućem, vi to u stvari radite. Da. Gde? Komplet, sto, stolice, sve to. Sve od pruća što može, sve radim. Gde dolazite do materijala? To je malo teže. To se teško nabavljamo, ali unišavamo pored kej. Pa koliko, ne baš svako pruće, ali ne mogu da vam pokažem koje izaberemo, baš koje odgovara prut, prav prut, dobar, da nije račvast mnogo, pa sakupimo. Vrbovi. Kažete mi, gde ste naučili vi ovo? Ja sam to naučila od supruga, a on je naučio od svog dedu. Jer imali smo naručbinu, pa ko veše to? Žandinjerice male, 100 komada. Aha. I on plete, ali ne može sam da postigne. I ja gledam, ma probajednu, ne mogu nikako. Ponovo on počema nikako, ne može da postigne da završi, jer dali su mu rok za koliko treba to da odradi. I ništa, ja gledam, ma reko će, probam. I uzmem ja prutove, jednu pokvari, druga već malo bolje, treća zaliče na nešta i sad već. Može sa, znam, ali dobro, on bolje radi od mene. Sad sam ti zaposlio, sad stavljamo.